Nekada davno, čuda su se zaista događala. Čarobne reči otvarale su vrata čudesne zemlje Simsale. Predela gde su svi likovi iz bajki zaista živeli. Abrakadabra, Simsalagrim. Ho-ho! Ha-ha-ha! Jeste li spremni za novu pustolovinu? Idemo! Zlatokosa! Stanimajmo, pomagamo! Joj, da djeva lovo boli, joj, što boli! Ovdašnjem predsjedniku bi trebao dobar baštovan. Vidi ovo, Kruki, neko živi u tornju usred šume. Ej, ima li koga? Tiho! Ovamo! Ne bojte se! Žao mi je ako sam vas uplašio, ali... usput rečeno, ja sam Kraljević Egmon. Kraljević? Nema frke, Kroki! On je Kraljević! Čast mi je upoznati vas, veličanstvo! Ja sam Jojo, najveći pustolovod! Pa, od uvek! Dopustite da se predstavim, zovem se Kroki, doktor Kroki, naučnik, filozof i virtuoz na ovaj... Tamo je! Ko? De? Koga gledamo? Nju! Nije li najlepše stvorenje na svetu? Imate dobar ukus, veličanstvo. Zaista je prava lepotica. Ja bit ću tvoja, znaj, samo tvoja, znaj. Nek nikad ne dođe kraj. Ja bit ću tvoja, znaj, samo tvoja, znaj. Nek nikad ne dođe kraj. To je bila predivna pesma, bolje reći prepu život. Nisam čuo tužniju i lepšu pesmu od ove. Dolazim svakog dana, samo da je na trenutak vidim. A zašto ne posetite? Nemojte reći da ste stidljivi. Jesi li čuo ovo, Kroki? Svuda je ista priča. Družina, idemo da potražimo ulazna vrata. Izvinite, on je, znate, vrlo nagao. To je stvarno čudno. Ovdje je toranj, u njemu neko živi, a ulaza nema. Mislim da ćemo morati da pričekamo da se neko pojavi. Mudro razmišljaš, Kroki. Ne brinite se, veličanstvo, mi smo uz vas. Ma šta? Zaljubljeni. Trebamo pomoći, ne možemo da gostimo samog. Brzo, eno je. Tako je lepa. Tako je lepa. Morate nešto da kažete. Šta da kažem? Nešto jednostavno, kao kako ste, da li je predivan, hoćete da se udate za mene? Recite nešto. Sutra. Razgovarat ću s njom sutra. Hej, ima li koga dole? Zdravo! Ja sam... Egmon, Kraljević Egmon. Otišle. Sigurno sam je uplašio. Ne, niste vi, neko dolazi. Ha? Šta? Mm-hmm.
Zlatokosa! Zlatokosa! Spusti svoju kasu! O, to ste vi, gospođo Mutimira. Danas ste poranjeni. Bože, neobičan način dolaska u posetu. Evo me, učenica moja. A kako si ti danas? Pa prema očekivanju, gospođo Mutimira, hvala na pitanju. Što gledam, dete? Ima li tamo nekoga? Ne, nema. Valjda mi se samo učinilo. Jesi li naučila domaći zadatak? Zadatak? O, da. Sve sam upamtila. Daj mi knjigu vrađbina. Knjigu vrađbina? Gde je? Malo pre sam je imala. Ma, broj! Malo pre, kažeš, jeli? Pa su progusenice, pošto zbradavice. Gde je, gde je? A! Našla sam. Pretvorivog mišu baštinskog bauka. Oh! Da vidim. Hokoš, bokoš, crna kokoš. Miš se mali izgledom ne hvali. Promeni se u... Ćao mi, mišiću. Oh, veverica. Nije li divna? Ali dobro, mali pronašaj. Kako ćeš postati veštica ako ne savladaš domaće zadatke? Kako? Ali ja ne želim da postanem veštica, gospođo. Ja, boli me. Vjet, nezahvalno stvorenje. Do sutra moraš da naučiš prvo poglavlje knjige vrađbina. Na pamet! Vilenju, nezahvalno. To je užasno. Zlatokosa, jadna devojka. Moramo da oslobodimo Zlatokosu. Idemo. Hej. Starica je dozvala posebnim rečima. Kojih je zapamtio? Zlatokosa, Zlatokosa, spusti svoju kosu. To je to. Da? Jeste li me vi zvali? Ne. A ko je onda? On je! Zdravo, ja. Ja sam Egmont. Točnije, Kraljević Egmont. On želi da te spase od veštice. Lepo od vas, visočanstvo, ali se bojim da je to nemoguće. Ali jedno je sigurno, ne možemo ništa da uradimo ako ostanemo ovde dole. To je tačno, čekajte. Idemo, Kroki, penjemo se. O, misliš da je sigurno? Šta? O, vaše lice. Tako je grubo. Čekinjavo. O, pa naravno, on je muškarac. Muškarcima raste brada. A imaš vrlo lep stan. Da, mislim da je zatvor udoban. Zlatokosa, zar nikad ranije nisi videla muškarca? Sigurno si imala oca, zar ne? Da, imala sam oca. Nekada. I majku. Jako sam ih volela, ali bila sam još mala, a 10 godina je tako dugo. Oh. Uzrujala se. Tako bih joj rado pomogao. Šta da radimo, Kroki? Pa zasmejte je. Dobra ideja, zasmejte je, veličanstvo. Kako? Kroki, kako? Pa ne znam, zamislite nešto smešno. Evo, čekaj, setio sam se. Sjajno, ovo je sjajno, ovo nije sjajno. Hej, moj šešir. Oh.
Mora da postoji neki izlaz. Nijedne merdevine ne bi bile dovoljno visoke, a nemamo dovoljno dugačak konopac. Uvek postoji rešenje. Moramo da pronađemo neko rešenje. Možda moram da odsečem kosu. Tada bih mogla i sama da se spusti. Ljudi, to je sjajna ideja. Ni govora, ne dopuštam. Takvu kosu nema niko na svetu. Tvoja traka, vrlo je čvrsta. Mislite da je dovoljno čvrsta da izdrži čoveka? Sklonite da pogledam. Da vidimo. Izdržljivost vlakna 7,2, prečnik 0,005. Da vidimo. Da, ima brige. Može da izdrži težinu veoma krupne osobe. Sjajno. O, čekajte malo, to je samo jedna traka sa približnom visinom tornja. Mislim da bi nam trebalo 80 metara svile. Koliko traka imaš? 3. Onda nema problema. Zamak je pun svile. Dosta za 100 konopaca. O, tako sam srećna. Mogu zauvek da napustim ovo užasno mesto. Moj zamak. Šta je ovo? Izvinjavam se, moje dame, trebaju mi sve vaše trake. Pobedite ovo stvorenje! Smirite se, on je prijatelj. Kako napredujemo, Kroki? Ne treba više, imamo dosta. Dobro, idemo. Nečuveno. Dopustite. Osjećam nešto u vazduhu. Kao da je ovde neko bio. Ne znam što želite da kažete, gospođo. Ne znam. Udemo. Pa da vidim da li si naučila zadatak. Pretvori ovu kovnjaču u zmiju. Ne! Rekla sam u zmiju, ne u pticu. Lenja si nesposobna. Neko je bio ovde, znam. Prezivam se lepo klanih dubina. Neki su mi nekla iz rade trni još pripovodljena okruži tora. Sjajno! Još malo i moja ljubljena zlatokosa će biti slobodna. Što je to? Veštica, sigurno je ona. Zlatokosa! Zlatokosa! Veličanstvo, hvala Bogu da ste stigli. Pogledajte šta je uradila. Da vidimo šta naš anđelčić smera. Prokletstvo! Ja sam te ohranila, ali mi je hvala. Bežiš s prvim kraljevićem koji je naišao. Napuštaš jednu stanicu. Beskreno sam ti zahvalna, Egmonte. Uradio bih to ponovo još 100 puta. I naravno, zahvalna sam i vama dvojici. A sada moraš da ideš. Treba će mi cijela noć da ispletem sve trake, ali se ti svakako vrati pre Mutimire. Vratit ću se, sigurno. Još malo i gotovo. Ubrzo će svanuti i moj princ će se vratiti. Zlatokosa! Zlatokosa! Spusti kosu! Egmonte, jesi li to ti? Jesam, ljubavi. Došao sam da te spasem od veštice. Oh.
Joj, pazi, Kraljeviću, čupaš mi kosu. Alo, pazi, Kraljeviću, čupaš mi kosu. Zlatokosa, Zlatokosa, jesi li spremna, ljubav? Gde je? Zašto se nije pojavila? Zdravo, lepi Kraljeviću. Sviđa li ti se nova nevesta? Šta ste joj uradili? Više nikad nećeš vidjeti Zlatokosa. Sad je moja, samo moja. Ne vidim. Ja sam slep. Lepo izdala luže. Brzo zaboravila je Kraljeviću. Proklata veštica. Moramo za njom. Veličanstvo, vi ste slepi. Jedan od vas će biti moje oči. Moramo da je pratimo da bi pronašli Zlatokosu. Roki, popni mu se na ramena i budi mu vodič. Dobro. Nikada neću izaći odavde. Nikada. O, kakvi su to neobični oblici. Slični su ljudima. To su kamenjeni ljudi. Ne primećuješ li porodičnu sličnost? Sličim? Hoćete da kažete? Hoću! To su tvoji roditelji. O, Bože! Majka, otac, šta ste im uradili? Zami su krivi! Nekad davno su me pratili do ovde u nadi da će naći tebe. Zato sam ih pretvorila u kamene kipove, da li shvataš, mala? Ti odvratna, opaka, zla veštice. Hvala na komplimentima, draga. Ovako nešto lepo još nisam čula. Ali, pošto sam od tebe nema koristi, možeš da se pridružiš roditeljima. Ostavi me na miru, platit ćeš za ovo, opaka veštice. Nije dobro, izgubili smo staru veštnicu. Šta je to bilo? Slepi miševi, oni spavaju u pećinama, zar ne? Možda bi trebalo da ih pratimo. Za njima, Jojo. Gde smo? Lepi miševi su odleteli u ovom smeru, ali su nestali. Čekaj, tamo je nešto gore. Šta je to? Šta vidiš? Ulaz u pećinu. Posle kratkog uspona idemo. Za mnom, ali oprezno. Zašto si stala? Baš ništa, da bude precizan 100 metara ambisa. O, znači postoji drugi put. Mutimira nema krila. U to baš nisam uveren. Tamo preko, čuje se odande. Ne, molim vas, pustite me. Zlatokosa! Ne radite mi to, molim vas. Dokle idete? Moram da se usredsredim na prikupljanje svojih moći. Džavlji pauti? Zmijski repovi, žaplje kožule i voda, kameni ogan pakleni, učinite da se zatako sa skameni. Šta vidiš? Odmah mi reci. Veštnicu
i Zlatokosu. Kamen i oganj nakreni, učinite da se Zlatokosa skameni. Ne, preklinjem vas, ne. Zlatokosa! U pomoć! Veličanstvo, ne! Egmonte, ne približavaj se više, inače ćeš se pretvoriti u kamen. Ljubljeni kraljeviću, oslepila te. Tebe ipak mogu da vidim. Zlatokosa, uvek ću moći. Da radimo proti, nisi neozno. Oh, hajde me jednom. O, nemoj, nemoj samo da stojimo, jojo. Pomozi mi. Dobro. O, polako, pani. No! Tako! Zeljepine ptičice su ušle u moj kamen. A, baš zgodno. Brzo, Kroki, sad mi vika. Poništavam uzroke ove strahote u ime plemenitosti i dobrote. Neka sile dobre od svuda izviruju kamenu zarove ovakvu motiviru. Odajte, Kroki, bavi smo, sjajno zaista. Ej, vidi vam! Zlatokosa, ja vidim! Zlatokosa! Oče, majko! O, mislila sam da više nikada vas neću vidjeti. Ne mogu da verujem da ovo javane sam. Zaista smo te našli. Pokušavali smo da te spasemo. Da te vidim. Prava si lepotica. O, prostite mi, ali morate nekoga da upoznate. Majko, oče, predstavljam vam kraljevića Egmonta. Vaše veličanstvo. Vaše veličanstvo. Molim vas, nemojte. Ja bih morao da kleknem pred vama. Da zaprosim ruku vašeg ćerka. Šta? Šta je ovo? Tek sam pronašao ćerku, a već je gubim. Oče je ga voli. A meni bi bila čast da oboje dođete da živite s nama u mom zamku. Ovo zaista ne možemo odbiti. Izvinite, ne bih nikome želeo da kranim zabavu, ali zar ne bi trebalo da odemo odavde? Upravo je. Da li znaš put nazad? O, ne brinite, jesi li spreman, jojo? Simsalabim! I sad će mu trenavka! Idemo! Hvala vam! Hvala vam! Doviđenja! Hvala! Svi su još dugo i srećno živeli. Tekst interpretira